Ja sam više puta rekao u proteklih nekoliko godina da nam je u jednom momentu bio zadatak i cilj da sport u Pirotu opstane, a onda da nam napreduje i da stvorimo sportsku infrastrukturu tako kako daleko je za naš grad. Sve smo to učinili, a sada treba postaviti neke više ciljeve, dakle da omasovimo sport, da iz te masovnosti proizvođe kvalitet. Ja mislim da mi dovoljno novca dajemo za ne samo fudbalski klub Radnički, nego za sport uopšte. Nije to samo direktno finansijska podrška klubovima, pogledajte ove terene, to sve održava naš sportski centar, naš javni preduzeće Komunalac i košenje i navodnjavanje i slačionice i struje i grejenje, to su još dodatno dosta novca. Ostaje nam da animiramo decu koje imaju različite izazove i čini mi se da je sport malo na margini. Nekad je bilo popularno da budete u fudbalskom klubu Radnički, da budete prvotimac, a sad to je izgleda među mladima i nije popularno. Moramo da vratimo taj sistem vrednosti i ono što je i predsednik kluba rekao, moramo da uložimo u stručni kadar. To se godinama znalo, a godinama nije činilo u Radničkom i u mnogim drugim klubovima. Mi trenutno u sportu, u Pirotu, najviše kuburimo sa stručnim kadrom. Verovatno je u pitanju i zarada trenera, ali to moramo da menjamo i da imamo jedan ozbiljan sastanak sa klubovima. Vi znate da imamo stipendije za najbolje sportiste, to je takođe neki motiv da se deca bave sportom, to su dodatna sredstva, ali uz sva odricanja koje one imaju, to nisu dovoljne. Dakle, moramo da imamo i druge motive. Cilj nam je dakle da se deca bave sportom.